Hollywood Hooligans, Hollywood Hooligans, Hollywood. Hvala Milene što si došao, imenjače moje. Hvala na pozivu, drago mi je što sam došao da se malo ispričamo i da se družimo. Jeste, dobro, ja sam došao. Tebe hvala. Tek sad upoznam, vi se znate od ranije, vas dvojica. Znamo se, evo, da. Evo, mi smo se upravo upoznali. Tako da. Evo ga, dobro došli ljudi u još jednu epizodu, novu epizodu. S nama je Milan Marić. Jedan pravi huligan. Tako, jedan. Samo na film. Samo na film. Da. Eto, da. Finski huligan. Taman uz nas. Taman ideš uz nas. Skroz. Evo da počnemo. Ja bih započeo, recimo, pošto nekako iz naše perspektive možda i ako bi nam mogao nešto reći o filmu Rane, mislim da... Ne, odmah izbacimo slona i svi strijeva. Odmah pucamo najjače. Ako bi nam mogao nešto reći o tome i tvoj dojmovi. Šta kažem o tome, to, mislim, ono, to je u suštini taj film i taj projekat, eto, na neki način je promenio moj život. Jel, ja ne znam, vi ko klinci, ono, mislim, svi mi kad smo bili, nikad, ja nisam nikad maštao da se bavim tim poslom. Jel tako, nije ti padalo na pamet? Nikad, ono, ni na kraj pameti. Znaš, uvek sam, ono, sebe video, ako sam sebe video da se nečim bavim, sve nekim sportom, ne znam, da budem u sportu i u toj nekoj priči. I eto, sticajem okolnosti, sam ja, ono, upisao neku mašinsku školu u Beogradu. I u to vreme se pravio casting za taj film, za Rane. I ljudi iz produkcije su tražili mlade glumce za te tri uloge. Bukvalno svuda. Da, ja sam čuo da su oni baš... Ono, počeoši od akademije. Hiljade su videli, valjda, klinaca. I onda preko svih srednjih škola, čak i osnovnih, pošto tu su oni završni razredi, gde su momci već, ono, da kažem, tinejdžeri. I... desilo se i to da su došli u moju školu. E sad, mislim, ono, ja ne znam, ono, dobro, ti nisi tamo proveo vreme u Srbiji, ti Siniša jesi u Zagrebu. Da. U tom periodu. Tako. A ja sam početio 90-ih, a to je bilo 96. Pa svi smo mi ko klinci, ono, gledali da pre nego što se završi nastava, da odemo malo, ono, na neke igrice, flipere i to. Jeste. Tako da, ne znam, tog dana ja sam otišao sa drugarima, otišao smo neku fliperanu tu, već, za nas je nastava već završila. Pre nego što je trebala se završi. I ja sam onda, u jednom trenutku, ono, jedan drug se izgubio, ja sam otišao do škole, mislim da se on vratio u školu da ga potražim, jer tad još nismo imali ove telefone i ta čuda. Da. I onda sam, ono, tu po školi lutao i uđem u jednu učionicu gde sam upao na casting. Evo da pričaš. Čekaj, ti nisi ni znao da... Ništa. Kakva. Nisam znao, to je interesantno. Da, i ono, mislim, zamisli, ono, u školi si ulaziš, ono, stvari treći završio ti odavno sa školom. Da. Tražiš rtake za zrezanje. I ono, upadam u učionicu, ono, gde, ono, sede momci iz škole. Nije to odeljenje, nego su to momci, ono, iz raznih odeljenja. Tu se puši... znači, u čudu, ne znam šta se dešava, i onda sam, ono, ušao tu u učionicu, seo i vidim da je tu, ono, kao neki, nisam ni znao šta je casting tada. Da. Ništa, tu je kamera postavljena, ono, jedan po jedan od tih momaka su izlazili, ne znam, postavljaju se im pitanja, ne znam, onda neko prozivanje od iza kamere, ti reaguješ, tu se predstaviš, ostaviš podatke i nama su tad prosuli priču da se snima nešto kao mladi momci, ono, tad je bilo, vidimo se u čitulji i to. Pa kao, ono, snima se nešto o klincima, u tom stilu. Tako da su oni snimili sve te momke, ja sam ostao poslednji, ono, nisam bio nešto zainteresovan da se snimam. I ja mislim da tad je bio Raša Andrić, on je bio Srđanov pomoćnik, mislim da je bio i Balša Đogo. I onda su oni mene na neki način, ono, kao ubeđivali, ajde, kao, daj da te snimimo, znaš. Kad si već tu, je. Kad si tu, ostavi podatke, šta. Ma ja kao, ma kakvo snimanje, ono, mislim, ne zanima me to. Ajde, kao, brate, to ti je, ono, minut jedan, kao,
A ja sad, ono, kao klinac, mislim, svi smo bili, ono... Koliko si imao godina tada ti? Pa imao sam 15 i pol godina. Pa da, i tad smo bili svi ono naš nestašni, pa sam ja imao neku tuču pre toga i imao sam neke masnice, znaš. I onda sam im još bio ono... Tako, vizijalo si baš bio. Realan, da. I tako da sam ja ono, kao na kraju, ajde, kao snimite me pa da palim. Izašao, ono, snimili su me tu, nešto sam ja odreagovao na neku provokaciju, ovaj, koji inače, mislim, to je deo castinga, postavio podatke i to je to. I tako da, ono, mislim, to smo završili. Tad sam ja ostavio fiksni broj, tad smo, ono, svi bili na fiksnim telefonima. Da. I posle, ne znam, tipa nedelju dana, 10 dana, sam dobio poziv iz produkcije. Da li mogu da dođem u njihovu kancelariju, ne znam. Interesant. U neko određeno vreme da dođem na taj casting, audiciju. I tako, tako je to krenulo. Aha. Koliko je bilo, koliko si imao tih krugova castinga? Pa, znaš šta, pa ja sam otprilike išao na nekih možda 3, 4 do 5. Aha, dotle ide, da. Da. Znači čak i... Da. Već kad sam otišao, već na prvom castingu tu je bio Bijela i mi smo već tu kao nešto probali neke... Već ta hemija, valjda, kako bi išli... Neke scene. Svi mi, momci koji smo tu bili, ne znam, bilo nas možda 15-ak tada. I sećam se da kad sam ušao sam u zgradu, ušao lift i ulazi čovjek neki tad za mene, ono stariji. O, kao, gde si krvavi? Ko si ti, druže? O, kao, pa znam te ja. To je bio Ivan Živković. On je isto režiser. On je bio isto jedan od pomoćnika Srđanovih koji je mene gledao. Da, pa te on već znao u suštini, da, zato što te on gleda već koliko puta. Da, ja u šoku, kao, ko je ovaj, bre, ko je debeli. A to ti je to prvi put da ti se to desilo, jer kapiram kad si glumac, ono, ljudi ti prilaze, misle da te znaju. Da, mislim, ono, tada ja, ono, 15 godina kao čovjek, kaj desi, kao, što pričaš? Pa dobro, trip, ono, našao trip. Da, tako da je od prilike to tako krenulo, ono, mada, ja mislim, možda na prvom, drugom tom castingu, audiciji, su mene već klinci počeli da zovu Švabo. Već su me... Aha. Kao ti si, kao ti si, ti si Švaba, kao ti si taj... To lik, je to. Da, znači to se osjetilo odmah. To su, da kažem, klinci, ono, kandidati koji su bili kandidati. Nemoj da pričaš i oni isto. Da. Oh, wow, da. Dobro, znači da je baš bilo, baš osjetila energija. Da. A kad si se upoznao sa, kako se od drugim dečkom? Sa Dušanom, kad si da. Pa upoznali smo se možda na drugom, trećem tom castingu, da. Jesu ono odmah znali da će, da, jesi imali casting za jednog i za drugog ili... Znaš šta, kako imali smo, kako se da ja sam, išli smo na te, bilo je ta, recimo 3-4 puta sam išao na te audicije. I na toj, da kažem, posljednjoj toj audiciji gde su oni odabrali kandidate, bilo nas možda 15-ak. I tad je bio Mika Aleksić. Aha. Njega su pozvali da radi sa tim klincima koji će odabrati za taj kao uži krug. I on je odvojio nas desetoricu. Odvojio nas desetoricu i mi smo bili, tipa imao je 3 kandidata za ulogu Pinkija, 3 za ulogu Švabe. I znam da tada, kad nas je odvojio, da je ovaj... Mene je odvojio kao nek... Ti kao... Išao je 15-ak nas je bilo, kao ti ostani, on ne, ti, da. Došao do mene i rekao je, ti kao sine... Ajde, kao, ostani ti kao s njim, može teže da se radi, kao... Ali kao ostani. I mislim da je on to... Da je to naglasio, zato što sam ja bio nezainteresovan. Znači, ovo to priču da. Da kažem, inače sam takav ono, u životu i po prirodi da nisam nešto preterano... Ne zapališ se brzo, pa, ne, da. Tako nekako. I dođe, više ti dođe nešto što treba doći. Pa tako, znaš šta, nego, ja mislim da neke stvari ti dođu tako u životu kad... U suštini znam kad neke stvari, kad nekad ja jako želim, uvek se nešto tu...
iz Jalovi poremeti. Pa, ovo nije bio ono da kažem, to nije bilo nešto o čemu sam ja mašto, nešto sam ja želeo po neku cenu, bilo koju. Dobro, ali moje neko mišljenje da je taj film i ta tvoja uloga je postao, to je u stvari postao kultan film koji je obilježio neki period vremena. Pa jeste, i događaja i svega. Mislim, to je... Današnji, recimo, današnji klinci, puno klinaca zna za taj film i tu ulogu. Tako to je to nešto vreme. Veliko. Da, to je nešto, u stvari, pa nešto veliko. Pa jeste, postoje kultni film. Ti si, da, ti si dio te neke povijesti obilježio s tom ulogom, definitivno. I bili ste izraz, tako da, dvojica, stvarno ste bili izraz. Ne, to je toliko realno. Da, istina je, mislim, i činjenica, spremali smo se dugo za te uloge. Malte ne, ceo letnji raspust, znaš. Kad nešto radiš tako dugo, jednostavno moraš da se pripremiš i moraš da budeš dobar. Da, ti si pravo na doktoraturu došao, na magistraturu. Znači, nisi išao na ovo, kao, znaš, oni idu, pa kao odrasli je sekcija u osnovnoj školi, već krenu neki što voli. Da, ja sam odmah školu gluba, tu si ne, na pravo na magistraturu. Da, dobro, u suštini sva trojica smo. Sva trojica, ne vidim se na svoju trojicu. Ali koja je razlika, recimo, da se to nešto školski... Mislim, ja se sjećam tog perioda, recimo, filma, iz tog perioda, to je bilo, recimo, ja gledam, recimo, neki hrvatski film koji je bio u tom periodu, to je snimano ko u kazališnoj predstavi. Tako da je ovo je nekako, i od prijašnjih filmova, nekako je se istaknulo toliko realno, toliko dobro je to ispalo. Znači, činjenica da ta produkcija je bila na visokom nivou tada. Da kažem, ta produkcija je radila Lepa sela pre toga. Mm-hmm. Jeste. I onda su oni, eto, Srđan došao na ideju da snimi taj film Rane. I mislim, normalno... Oni su već momci bili, to je momci i devojke, su bili uigrani. Pa oni su bili tada, što kaže, ono, i u gasu i u punoj snazi, znaš, mladi, puni elana, napravili su veliki uspeh sa Lepim selima. Ono, isto izvaredan film. Verovatan film. Da. I pogotovo po svojim uvjetima. I on to pravi. Nadovezao se sa ovim filmom, sa Ranama, je nastavio, isto je napravio izvrstan film. To baš ja lično ne volim ratne filmove, ali taj film je tako zajebano dobar. Recimo, šta sam pročitao u novinama, tad sam i pročitao, pošto smo mi išli po raznim festivalima po Srbiji, i tada Jugoslaviji, čak smo bili, ja mislim, prvi film, čini mi se, posle rata. Prvi film iz Srbije u Hrvatskoj. Mislim da Rane. Da. Bila je, najjača fora bila kad smo otišli, pošto ja sam uvek voleo da kad odem na premijeru, ja sednem i gledam deo filma. Onda smo ušli u bioskopsku salu u Zagrebu, kreće film i ide titl ispod. Ozlijede. To je bilo. Ovo film išao sa titlom. To su 98. Kod nas je došao kasnije taj film. Ja sam ga kasnije gledao, koji su i ostali. Baš je došao kasnije. Taj film je, mislim, ja znam da... Pošto, recimo, u stvarnom životu, taj film je bio dio života. Znači, mi smo već pričali prije, ja sam ti rekao, ima nekih iskustava i života, gdje su ljudi te replike upotrebljavali. Mislim, to je bilo fascinantno. Koliko se to primilo. Tako da, mislim... Posebno, da, kod te naše generacije, To je bilo... On je bio napravljen za tu generaciju. Pa, otprilike, pošto ove starije generacije su malo... osuđivale, znaš, i tu celu priču i nisu ljudi verovali da se to inače dešava, što mislim... Osuđava ili ne, ali to je realnost. To je realnost bila, tako da Reci mi, da li si ti znao za tu priču po kome je kao bazirana, za ta dva momka? Si gledao ti pre toga ili su ošto ikad čuo ili ne? Znam, čuo sam za to kasnije. A kasnije si te čuo, da. I znam da je Srđan inače on pisao scenariju, ali je čuo za taj događaj između te dvojice momaka koji se inače desio i to je ubacio i u film.
da napravi takav između nas ono isto odnosi taj sukob međusobni, nevjerovatan. A gdje si ti tu inspiraciju stvarno, mislim, otišli, mislim, ja mogu, moram da vidim tebe, ovaj, dečko nije više sa nama, na nesreću, ovaj, gdje si ti našu inspiraciju za to, mislim, stvarno za tu ulogu? Ono je nevjerovatno ono odrađeno. Pa, iskreno, dosta sam se spremao za to, na tim castingsima. I tada, u to vrijeme, da kažem, eto, smo bili neki klinci buntovni. I imali smo svi neku dozu to nekog besa i ludila. Jednostavno je stvarno bilo to ludo vreme. Smo bili jako mladi tada, ali osjećale su se posljedice i nemaštine i rata koji nije direktno zahvatio nas. Ali se osjećala ta neka energija i ono da kažem, taj neki... Naboj, negativni naboj. Da. Tako da ja mislim da ono većina nas klinaca je bila ono... Švaba i Pinki, na neki način. Dosta, ne većina, ali dosta nas ono, smo bili takvi ono, puni nekog besa i znaš. Dobro, da, no, to je, da kažem, i generalno i da nismo odrastali gdje smo odrastali u pomrešno vrijeme. Mislim da uglavnom ono, većina tinejdžera ima bunt. Taj neki bunt da. U sebi. Tako i ovdje, gledam i ovdje. Pa i ovdje, pa to je tineđerstvo, to da. Jednostavno, to je taj period života kad ono se dešavaju razne promjene i sa hormonima i u organizmu to su neke prirodne reakcije. Jeste, a ovo sve je još bilo ono na dodatak na to. I, neki ono, da. Rat, nemaština i to sve to. To posebno još ono pojačalo sve to. Jer se mnogo promijenilo sve, nekako se sve promijenilo. Kako ne? To ono, potpuno se promijenilo. Jednostavno su ono da gledaš roditelje koji su živjeli ono nekim životom bezbrižnim, odjednom su ljudi ono... Da, promijenila se situacija. U problemu. Ne, i to, da. 180, sve ovaj. Svi oko sve. Tebe. Nekako ono što je bilo belo postalo je crno, ono što je bilo crno postalo je belo. To baš tako. Evo sad smo na pragu još nekih promjena. Pa ne znam ono. Evo, koliko će promjena našim, ono, našim životima više se desi u pičku materinu. Promjene na globalnom nivou. Da. Pa znaš kako kad sam bio klinac. Ja se ne sekiram za ljude ove naše u eks Jugoslaviji. Pa, brine me kako će to uticati na... No, da, više ćemo mi osjetiti to ovdje nego oni bezbrižno, tamo. Da, oni su navikli već na te potrese, da ovo je samo jedan potres. Nama je ovo smešno, znaš ono, kad pogledaš šta su naši ljudi prošli sve u zadnjih 30 godina. Da. Ovaj, a reci mi, molim te, ko ti je onako, ono glumački, tu su bile sve ono glumačke legende, ko ti se najviše dojmio onako, kad si bio na setu? Znaš šta, najviše smo vremena, Dule i ja proveli, najviše smo proveli vremena sa Bijelom. Jer on je, po scenariju je ono bio tu naš neki kao, ne znam, ono uzor iz kraja, kao stariji lik i to. Tako, mislim, najviše smo, i on je čovjek koji je bio i producent filma i pre filma smo najviše s njim imali kontakta i razgovora i svega i... Mada sam, ono da kažem, imao sam dobar odnos sa celom ekipom. Ja volim da se ljudim, da se družim sa ljudima na setu, da kažem, sa radnicima. Tu su ljudi, scena, svetlo, znaš, tu je catering, ono, popije se kafa uvek, znaš, priča neka i... Mi smo samo te pitat kakvi, nakon tog filma, kakvi su ti bili dojmovi oko svijeta filma i tvoje daljnje ambicije oko same industrije, glume ili... Pa, znaš šta, ja sam, ono, tad sam bio jako mlad. Eto, radili smo taj film, to je ono meni bilo, nisam imao ni predstavu. Ono, uradili smo neki film, nisam znao ni kakav će to film biti, ni šta. Tako da ja nisam, da kažem, nisam sebe gurao tom nekom ambicijom da nastavim u tom pravcu. Inače, i posle toga, u narednih godinu, dve, pet, evo sve do danas, nikad nisam nešto gurao u tom pravcu da grizem, da ono, da hoću da radim, da, znaš, uvek sam... Radio sam dosta nekih stvari, ne tako velikih kao što je bila ta prva uloga, ali sam uvek radio
na poziv nečiji. Znači nikad ti nije bilo ono to ja bih želao da bude glumac i... Pa ono, ja volim to. Vidim sebe, ono, vidim sebe da uživam kad radim to, ali tada, posebno kad smo završili ono film i posle ono taj neki period, prvi, dve, tri godine, prvi, to nisam se... Hteo sam da probam na akademiji i onda sam pričao s nekim glumcem starijim i oni su mi rekli nemoj da probaš, nisi spreman. A čak i posle rana. Da, to posle rana, da. To je baš, ja, evo reci, dobro. Ba, okay, znaš šta, je... iskreno, i slušao sam te neke priče, da recimo, da su kriterijumi drugačiji za ljude koji već nešto imaju za sebe. Da. Znači, da ti kad odeš, primjer, ja da sam otišao, da sam probao, verovatno bi, ono, kriterijum za mene bio na ovom nivou. Da, znači, postojala mogućnost da sam probao, da sam bio perfektan, ono, bez greške, da me ne bi primili. Moguće. Ali verovatno bi me posle toga da sam probao, da sam bio odličan, da su me odbili, sljedeće godine bi me verovatno primili. Ali eto, ja nažalost nisam probao uopšte. Tako ja da... sam čuo da je na FDU ono teže upisati nego proći, ali i za režiju, i za glumu, i za ono, većinu tih. Pošto ne znam, ja nisam bio nikada, čuo sam da je teže upisati nego proći. Pa verujem da je tako, da, 100%. Najteže upisati. Znači, ono, uglavnom ti, ono, kad upišeš, to je to, verovatno ćeš i završiti. To je sad, da li ćeš ti baviti tim poslom. Da. Posebno sada gledam kod nas koliko ima tih, ono, imaš FDU, imaš mnogo... Dobro, ima sad, navodno, tih privatnih pa, isto. Pa imaš tih privatnih, da. Problem je što, kod, primjer, konkretno u Srbiji, tebi izađe godišnje 40 glumaca, 50. Sa 3-4, sa 5 klasa. Da, nema mislim, toliko ono, produkcija, ne snima se to. Nemaš, ti si malo tržište. Pa, to je razlika između recimo Hollywooda i recimo hollywoodskih produkcija i nekih drugih produkcija, pošto se puno više snima. Realno. Da. Mada sam čuo da se kod nas u zadnjih recimo 3-4-5 godina mnogo više snima nego ikada pre. Pa, ja sam ono isto zadnjih par godina malo više negde van zemlje, evo sad sam ovde sam se sad stacionirao, ali gledam našu televiziju i vidim da ima dosta projekata. Pa ima sad, dosta ja mislim dobrih. Da se nikad nije ni više snimalo nego u današnji. I ima dobrih projekata, baš dobrih. Ali dobro, ti si imao, ja ne znam koliko ljudi znaju, ali ti si imao dosta poslije uloga, poslije baš... Pa imao sam nekih ovaj... finih uloga, igrao sam kod Srđana u Paradi. Da, tako je. Igrao sam, eto, ono... U Vratiće se Rode, koja je legendarna serija. Jedna od najboljih serija. S tim vodeš sve legendarne. Sve ostalo nekako. Da kad nešto uradiš, da to u nekom dobrom projektu, da napraviš neku filmu. Fascinantno, da baš si pogobio. Pa znaš šta, iskreno imao sam neke pozive, pošto ima dosta, da kažem, kod nas i tih nekih serija koje su ono limunadice, koje se stuku ono dnevno, se samo šamaraju kadrovi. Jeste, čuo sam. Gde sam ovaj, ono, odbio te pozive, to su neke male ulogice. A recimo, imao sam poziv, znači, to je bilo pre možda 2 godine, tad sam bio ovde i nisam mogao da izlazim iz zemlje. Imao sam poziv za Senke. Evo, vidiš, da, to je odlična serija. Po meni je neverovatna serija, stvarno, ono... Produkcija je ozbiljna produkcija. Ono, ja bi se nikad viđa na našim prostorima da. Prije toga. Ja mislim da će serija. Ja ne govorim za film sad trenutno, ali za serije, da. Odlična je serija. I eto, da kažem, s obzirom da ono, nemam tu neku ambiciju da nešto grizem, napadam u tom smeru, se tiče tog posla, žao mi je što nisam učestvovao u tom projektu. Da, ti biš dobro tamo klapio, onda se znao ima tih zajednih žustrih. Toliko o mojoj ambiciji, dobio sam, pošto imam telefon sa srpskim brojem, koji mi stoji mi u dnevnoj sobi, i video sam pozive propuštene i poruku od, ja mislim da je pomoćnik režije, da se javim u vezi projekta Senke nad Balkanom, ovde, pošto to je baš stalo smo u nekoj gužvi ovde, nemaš vremena,
čak nisam ono ni odvojio vrijeme da mu se ja i napisao mu poruku. Ono, da, da ali vidiš, to je moja šteta. Dobro, ja se nadam da će da, biti treća sezona, da će biti... Pa, pa moguće. Da, tako, mislim, da. Ono, ja se nadam bude... treće sezone. Da. Ja iskreno, ja se nadam, ono, nadam se da će biti treća sezona, volio bi da je odgledam. Dobro, ali toga, da, da, ono, tome, ja mislim ali... da bi gledatelji, aj mi bi tebe voljeli vidjeti u jednoj od uloga tamo. Ono izvrsno napisana serija. Ne, odlično, odlično. Stvarno je jedna od boljih. Da. Pa, ja u stvari ne znam ko je... Pa tu su ono rode. Vratit će se, ali imaju drugi mjesto. To je druga priča, ali pričamo o kvalitetu. Onako je epska, ipak je ta 1920. Ali puno moderniji, puno bolji pristup, moderniji, neki drugačiji pristup. Drugo, da, drugo vrijeme je došlo, tako da ovaj... A rode su opet ovaj... I one su super neki svoj dobro, način. Rode su, da, ono, urbana priča povezana sa ono... Ruralnom, da. Pa, i da, dobro, da, odlično ovaj. To je izbalansirano, super sve. Jeste. Odlično odrađeno. Mm. A ovaj, znači ti bi volao i dalje da, ono, znači ti bi volao i dalje bi nastavio sa glumom. Pa, znaš šta, ili... iskreno ja, ono, da kažem, ovdje sam sada, tako da, ono, bavim se nekim drugim stvarima i nemam vremena da se posvetim ja. Ja mogu da radim samo na, ono, da kažem, da ispunim sebi to zadovoljstvo. Jel volim taj posao, ako dobijem poziv od nekog da ono, odem da odradim nešto ako mi se sviđa to što mi ponudi. Kad bi mogao odabrati neku ulogu koju bi ti najviše volio raditi, recimo, koji lik bi ti bio? Znači da možeš birati, recimo... Da mogu da biram neku ulogu, misliš... Iz nekih filmova koje... Pa, ili neku vrstu filma ili vrstu nekog karakter, kad bi morao odabrat karakter koji bi ti volio odglumiti, iznijeti tu ulogu. Koji bi to znaš, bio? Ta, razmišljao sam ja ranije o tome da ne znam, ono kad smo završili sa ranama i onda ono prvih par mjeseci si bio u tom filmu. Onda ne znam, onda sam razmišljao volio neku da radim komediju, znaš, kažu ljudi da je najteže raditi da, komediju. Jeste, da, to jeste, kažu, da. Tako, mislim. Ja se još nisam usudio puno da se zezam s komedijom. Ovo je najveća komedija. Ovo je u stvari ovo je velika komedija. Iskreno strahno od komedije. To bi volio da probam. A recimo, ne znam. Ajde da radimo komediju neku, ljudi, eto. Pa možemo da probamo. Pa ne, bilo bi dobro, ne, neki kratki film, možemo da. Kratki film neki. Pa čekaj, ono što želim da uradimo je komedija kako u suštini, znaš. Za ovaj naš, film za koji... Ovo što bi radili pa, za naš. Da, u stvari mi imamo u pripremi neki. Komedica, pričat ćemo, pričat ćemo. Ovaj... Pa ne, kažem, recimo, tad mi je bilo to, ne znam, ono sad... Kakav bi to lik bio, recimo, koji bi volio iznijet, recimo, da bude na komičan način? Recimo u stilu, ne znam, evo sad, pa, da budem bez veze Eddie Murphy ili neki, neki tvoj, neka tvoja znaš, vizija meni komičara. Meni je recimo jedan od naših ono, omiljenih mojih glumaca je Bata Stojković. Tako da on igra neke kao ozbiljne likove komične. Bravo, da, da. To je, da recimo da, da. Nešto tako, ono, čovjek je nevjerovatan. U stvari, da, ali to kad gledaš, to je možda, to je u stvari taj, možda pik koji se dobije u toj nekoj komediji, da možeš iznijeti iz ozbiljnog nešto da ti u stvari komediju napraviti. To u stvari... Ne karikiraš nešto, nego baš u ono u ozbiljnosti je najveća komedija. Da. Evo vidimo, pa to... U stvari, pa to je cijeli život je u stvari komedija. U stvari, to je u isto vrijeme i tragedija i komedija. Zavisi od tebe kako se pogledaš. Da, naš di je primjer, recimo, dobar. Kad ima čovjek ima neki problem ima u životu. I onda taj problem kad prođe, on se tome smije. Da, razumeš, to je taj neki odnos između života, realnosti ili nečega, pa doći do komedije. A kako je bilo, to u stvari nije bio nikakav problem. A to ti u tom problem. Trenutku bilo ono nešto najteže. Nešto najgore u životu, da. Tako je, da. Znaš šta kažu da je, sad na engleskoj, ja to ne znam na našem, tu reč, možeš ti znati bolje, kaže koja je razlika između ono, drame i komedije? Timing. Pa to, pa to je točno to, to je točno to, vrijeme, pa vrijeme, znaš kako se kaže, vrijeme liječi rane, evo opet se nadovezu, ali to je to, ali to, ne, to je to, to je to, tako ispada ovaj, i tako ovaj, znači...
A čekaj, ti nisi, ovaj, što se tebe lično tiče, ti nisi ovaj, ti si skroz glumio tog dečka, nisi bio ovaj, i ti ono baš, znači nema veze s tvojim životom. Pa u suštini... Da. Pošto ljudi, ono ljudi sad se bude, pa da, kao klinci su skroz takvi, da, da, pa dobro, pa nisi, ljudi glume, ono, ljudi glume. Da, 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 autentično, mislim, bilo ko klinca da si uzeo i da se spremao i gledao bi autentično. I to što kažeš, istina. Mislim, ono, imali smo, imao sam ja neku dozu, ono, besa, bunta nekog u sebi. Da, znaš i... kako teško, recimo, da, sad staviti neku paralelu između tebe koji si odglumio tu ulogu i sad da staviš nekog drugog. Evo, recimo, dobar primjer remake filma da se, da, da se radi remake. Da. Nikad to ne bi bilo isto, razumiš? Pa, da neko drugi, nikad to ne bi više bilo pa, to. Pa dobro, ne bi neko... Iznao bi neko na neki svoj način. Drugi, svoj način, to dobro, nama, ko konzumentima okay, iz tog vremena... Okej, zato što si ono, uglavnom je prvi deo svakog filma bolji. Da, da. Znaš, da. Svaki nastavak je kao, nije to, to. Iako, nas još ti su zaživjeli ti remake-ci. Misliš da hoće? Misliš da vidi, hoće? Ja, evo, recimo... De, evo, ja sam, recimo, gledao... Još nema remake. Ne, nema. Drugi dan, nema remake, ono, još pa, nije krenulo. Pa, znaš čisto sumnjam. Znači, da na, radi, recimo, kod ali, tamo pema remake. Je, e, stvari, imaš ovaj, kako se zove, ima, imaš remake ove serije... Stara serija, kako se zove? Serija? Ha, nisam znao. Ja isto ne znam. Ja, ovo ne mogu da se setim. Komedija, drama... Ma ono, to je komedija, ono... A čekaj, nisu ona otvorena vrata, vidim se to... Imaš otvorena vrata, ali ovo je starija serija. A je to niko... Bijela je isto radio remake te serije. Ja ne znam koja. Bijela? Ja mislim da je Pozorište u kući, čini mi se. A šta, stvarno ne ima remake Pozorište u kući? Nemoj da me zezaš. Čini mi se. Ono, Koklinac, to je dobra bila serija. Tu igra Đuza Stojković. E, imaš remake te serije. To je dobro, crno-bela, zajebana serija. Dobro napisana isto. Recimo, nema ni jednog remake-a filma trenutno, to si koliko ja znam, koliko da, ja znam, ovaj... nema. A živeći valjda kako, kako Hollywood to radi, razlijeći kod nas. Vidi, dobro, ali znaš šta, evo, moje neko mišljenje da, sad, mislim, to je možda glupo i reći ovaj, iz naše perspektive, ali, ali ovaj, ja imam dojam da Hollywood je počeo gubiti ideje neke. Tako da mora raditi ove protiv ovog, one protiv da, ovog, remake ovog, remake ono. Ali mi smo toliko živopisni tamo na, na, na našim područjima da mi imamo uvijek nekog novog materijala. Uvijek imaš materijala da snimaš nešto. Nema vremena za ovo. Nema vremena za vraćanje. Ovo se nešto dešava. Da, da uvijek imamo nekog novog uvijek materijala. Uvijek imaš inspiracije. Pa, što se dalje drugačije gleda, dalje Hollywood je... Mislim, nema ima veze, tu... recimo primjer, izvini, vraćam se na, na seriju Na senke. Znači, radnja smeštena ono pre... 100 godina. Da, da. Znaš, nemaš potrebe da, čak ni da, da tražiš inspiraciju u, pa, u ovom vremenu, nego su ono, napravljen projekat koji ono... Dobro, da, jer jesi... imamo mi puno materijala, imamo puno materijala koje ne iskorišten, znači nikad nije dobro, iskorišten. Mi imamo tih historijskih događaja da, mnogo, znaš. Da, ono, previše čak. Da, da, malo, da, ja, ja kažem njemu koliko puta, rekao, jebate, onom, onom tamo prostoru treba jedna Švedska 500 godina, treba jedno 500 godina mira. Gdje mi ono, podižemo decu, da, bavimo se u nadušću, gradimo, jedno 500 godina mirak bi bilo. Znaš kako bi bili drugačiji ljudi uvijek kažu, ej bi ga ona balkanska stopa, jesti stoka vrate, to je stalo non neko napado, neko ludilo, stalo nešto, neko seko glave, stalo s ove strane, da, s one strane. Ej bi ga, evo i sada, to se nastavlja, mislim pričamo u sadašnjosti i u prošlosti, se nije stalo. Ej bi ga, zamisli kako bi bili kad bi jedno 500 godina... Nikom nije nikom seko glave, jer ne bih pa dobro, nama treba 100 godina. 100 godina. I to bi bilo super. Pa izgradila se, evo, Kanada, ove se izgradila na 150 godina. Vidio, sad, vidio, pa vidi ovo. Znači, treba nam 100, 150 godina, a neke 100 godina već bi bilo sve totalno ovaj, drugačije. Tako pa ja da. Se nadam, ali ne znam, mislim... Opet, naši ljudi imaju to u genu, znaš, da ne može to nekako. A to nekako, kažem, ne, ja kažem ti da imaju genu zato što su dobili, ja mislim, pa bez jezanja, dolazi mi svuda, ono, kurte i murte tu prošao. Ono, zadnjih 700 godina. Pa da, znaš kako se kaže, ko se opeče na, ne znam, vruće mlijeko, puše i na jogurt. Jeste, ovaj, tako smo mi ove od prilike. Pa jeste, da. Kako ja kažem, ovi vikinzi, oni su bili nekad zajebani ono, ratnici. Sad, današnji vikinzi, mirni ljudi, to je zato što su isto imali 500 godina mira. Da, i ti krvoloči, nije bilo ljudi. Frke nikakve. Da, ono, sve okej, jeste.
Ovaj, to ti ono, evo ljudi mirni, fini, kulturni, zato što, samo zato što imali mira mnogo dugo godina. Tako bi mi, vjerujem, bili bi mi super. Jer na to možda bi onda bilo remake-ova onda u takvom nekom... Onda bi bilo dobro, da, onda bi bilo bravo. Odlično. Tu bi možda imali vremena za to. Ovaj. Daj mi reci, recimo, drugu jednu stvar, ovaj... Kad bi izabrao od uloga koje si glumio, koje bi... Da sam ja to već pitao, čovječe. Nisi. Ne, nego mi je ono... To si pitao sam... pre nekog. Ne, sorry, da. Nije, nego sam htio valjda pitat, a ne znam. Nisi. Ovaj, kad bi izabrao... Sad, ali pustimo rane sad na stranu, znači, pošto tu, ja mislim da... Tu, to je ostalo, kažem, u povijesti i ovaj, to je kultna uloga, kultni film... Ali od nekih drugih uloga koju bi izabrao da ti je bila nekako najdraža? Pa znaš šta? Jedna od dražih uloga mi je uloga iz ovih Roda. Iz Roda. Da. Jer tu je nekako bila dobra ekipa. Da, ona je baš bila da. Jaka ekipa na tome. Ona je super ekipa. Svi smo imali neki super odnos. Dešavalo da ekipa ostane tamo da prespava par dana, znaš, ono. Nije to toliko daleko od grada, ali ono, da bi jednostavno, pošto dug je dan na snimanju, da bi imao vremena da odmoriš, bolje da prespavaš tu, nego da ideš nazad pa ujutru opet. Tako da to mi je jedna od dražih uloga. Ja to malo mi žao što nije malo... Mislim, taj lik se provlači bukvalno od prve, druge epizode do posljednje. Jest. Ali žao mi je što, eto, nije bila malo veća ta uloga. Pa, u stvari, znaš kako kažu, nema velikih i malih... A i puno je bilo tu karaktera, jebi ga, da, Rodovo. Dobro, ima dosta karaktera. Svi se pojavljaju, radimo se svi pojavljaju. To imaš ono karaktera, ono ne vidi. Da, ali interesantno je da svaki karakter, su dobro zapamtili ljudi, svaki karakter. Jer svaki je za sebe, svaki je iznio... svoju ulogu, tako da svi su nekako upečatljivi u tome. Jesu, da. A reci, ja sam samo radio na jednom filmu tamo kod nas, a i to je bio neki hibrid, jel da? Ima ono fun, ono, dok je snimanje, ili je ono striktno, skroz profesionalno, ili ima tu mjesta pa ima, za smeha, za druženje, jel da? Ima, naravno da ima, ono, posebno, ne znam, kad se neke stvari čekaju, znaš, i to, normalno ima i tenzije, i frke, i znaš, kao na svakom setu, naravno. Kao na svakom setu, ali ima vremena za... Siniše, ja ovdje... Nema ovdje... Znam, da, sreća se kad smo radili... Ovdje je sve straight forward. Ovdje ti je ono, znači, da. Na poslu si i nema... Da, baš ono, profesionalizam. Koji, tu i tamo mrvicu. Mi nađemo vremena, on i ja, kad se nađemo malo. A i to bude ono... Da, ali to nas ljudi malo drugačije gledaju onda da nešto tu nije u redu, da kao... Mislim, naš oni se smeju, da. Ne mislim, ne na glas, nego uopšte. Ne, ako glas je ono to drugačije, znaš, sećam se, ono, radio sam na toj seriji ove Žene Zedinja. Tu sam radio iza kamere. Aha. I ono, isto to je bila velika ekipa. Uglavnom su objekti bili neke, ono, kuće na Dedinju bile. I tako da je tu ono atmosfera bila super, znaš, bilo likova iz ekipe ono koji su non stop slikali, imali aparate, mislim ti imaš fotografa koji inače to radi. Da, naravno. Da, onda se pojavi ono direktor Balša, ovo pre šta mi slikaš tu bre ko kineski turista. Pa ne, ali da, viš to je, ja sam imao recimo situaciju na jednom setu. Na jednom setu sam imao situaciju, dobro, ali moramo slikati set. Ali ne pričam sad da slikaju set i glumce, nego znaš, bio je momak jedan koji je radio scenu i onda imam dosta tih fotografija gdje on ono, sve članove ekipe fotografiše, znaš, ne znam, i onda ima mnogo spontanih nekih. Dobro, da, vidiš kod nas to ne, baš ne, to je, to je to dobro. Ne može, mi moramo popisati na ugovoru da to... Ako je unijski, čak i ako je ne unijski, zavisi kakav pa je unijski. Pa evo ti moja situacija, ja sam slikao set, sam set, jel, pošto moram ga slikati da bi znao kako izgledao set ovaj... I kako ide. I kako, naravno, da, kako... I ovaj, ja sam imao situaciju gdje su bili naravno i glumci i režiseri i... Ovaj, koji su jednostavno okretali leđa u trenutku kad sam ja dolazio, oni su okretali leđa i to je bilo. I sad, ja sam u jednom trenutku neugodno osjećao da ispada kao da sam došao slikat, ne znam, glumca, glumicu. Jako bi to posao. A meni je to posao, ali koliko je to već, koliko je to sterilno u stvari, taj dio, di oni već
automatski se okreću da ga ne bi ti uhvatio u nekom krivom pokretu ili mislim da, daj pos izbaci. Znači to je ove već je tu se osjeti neka bitna razlika između ove gdje je više opušteno ili manje ove tako da. Civiliziranost je isto relativni pojam, kad te zakonima okruži u neke margine, te stavi u neke kalupe, te stavi i ti nemaš puno kretnje. Ovo je dobar primjer sa koronavirusom gdje smo svi zatvoreni i ti nemaš puno opcija da se ti puno krećeš. Znači, i onda lako ti... Kuhinje do WC. Da, onda reći lako, kako su ljudi fini i dobri, vidiš... Kaže, ne smetaju na ulici, nema ni prometa, ne. Pa mislim, normalno kad te stavi u neke kalupe... Nema nigde nikoga, niko ti ne smeta, nema nigde nikoga, prašno. Tako ja mislim da općenito kada sa tim životom naše civilizacije, kad jednostavno te stavlja u neke okvire i tu se razumiješ. Pa je, stavlja tu kalup neki, brate, da. I ti si tu i normalno da ćeš biti u kalup, ne pravda. Pa ti si takav sad, nisi, ne možeš biti. Razumiješ, ko prije 500 godina, znaš ono, tako da... Što je najsmešnije, pošto je studirao tu psihologiju, jebate, i on ti kad gledaš, oni primenjuju ono najjednostavnije stvari, ono Pavlova, brate, samo masovno, to su ono stvari koje su izmišljene 1800 i neke, sad ja sam zaboravio, brate. Ali imaju efekte. Brat, imaju efekte, ono najjednostavnije, brate, na srokaju, samo na srokaju, samo tako je. I to što nije toliko, čak ni komplikovano, svi sad te neke teorije, neke razne, kakve teorije, to je najjednostavnije. Nema da mislim, to je najjednostavnije. Prostije, to je ono neočekivano. Da. Svi očekuju da nešto će tu da se skonstruiše ovako, onako, to prosto i... A u stvari sve ide, ono samo neke svoje. I to funkcioniše, ne? Što kažu ljudi, brate, ono, savršenosti i jednostavnosti. To. A jeste bukvalno. Da, pa da. I ko u umjetnosti, ko u filmu, ko u slikarstvu, ko u svemu, to je najjednostavnije. Čak pošto, recimo, ne znam, perspektive dizajnera, pa kad dobijem idejno rješenje, dobijem ga da je najjednostavnije. Da ima, recimo, 2 do 3 boje i da je to jednostavno, imaš tu neku zlatnu sredinu i ti si dobio iz najjednostavnijih, si dobio neko idealno rješenje. A ovo smeće samo baciš. Da, tako je. I u snimanju isto imaš, dobiješ materijale iz svih kuteva i ovo znaš i sam, a na kraju uzmeš ono možda i najjednostavnije i najbolje. Nekako i spadne. Da, to kao kad se snima ti ono seriju, što kaže, samo što nije s frižidera još snimala seriju. Da, to je bilo, kad je, ne iz frižidera, nego sa izvana, sa 16. kata, da uzmu neku skelu pa da izvana još baci. A recimo da se to vrati na film, kod nas, se više snima ono, baš ono kao old school, kao jebi ga, imamo tih 4 recimo uglova i to radimo i to je to, ili se ko sad modernije, brate, sa svih strana po montažu posle. Što sam radio, se ono puca sa svih strana i ima tu kadrova što, koliko hoćeš. Ono baš se pokida pa u montaži ono odlučujemo. Aha. I onda se tu ono uzima, ima čak smo radili ono, to kad sam radio za kamere, radilo se i sa 2 kamere. Mm. A volim ja 2 kamere, iskreno. Brže ide pičku matere. Pa dobro, imaš automatski, imaš 2 kadra. Možeš da imaš veći izbor i... Ja mislim da je to došlo sa razvojom tehnologija. Iskreno, pa se može, znaš, ima... Razumiješ, nije više filmska traka, pa ti moraš štediti. Ali znaš što je samo problem? Problem je što, lično to ja mislim, da režiseri malo postanu sad lenji u tim šotima koji su jako bitni, koji to, nego ti sad snimaš sve i onda ćemo lako malo, onda ćemo montaži. Znaš šta, iskreno ja mislim, ti se baviš tim poslom iza kamere, režijom. Ja gledam iz svoje neke perspektive taj posao. Ja više volim to jedna kamera i napravit ću jedan kadar iz ovog ugla koji će mi biti savršen. Nema veze, produžit ću snimanje. Razumeš? A to ti kažem, to više old school. Znači, to je old school. Režiseri tačno znali šta hoće iz tog kadra. Tačno znaš zašto. Zašto si ti ovdje, zašto je tamo. Znači, ovo kad ti imaš iz 300 uglova, ti onda moraš da menjaš... Dobro, onda ti moraš misliti. Ima tu svojih dobrih strana. Verujem, meni kad bi dali sada da režiram seriju, neku malo, ima se određeni mali budžet, na. Dobro, ti mi kucu iz svih uglova. I šikamo ga na brzinu. I onda biraš šta ti odgovara. Naravno, neko kad ti dao slobodu, kao brate, onda bi volao da svaki kadr znači nešto. Ali dobro, uglavnom što kažeš, ono,
u ovo sada moderno vreme, ono uglavnom se puca tako. Da, da, rokaš ga, rokaš. Imamo, našto ko imamo kintu, imamo kintu. Da, da ga izroka, nemoj posle da bude, nemoj posle da meni kao, nije bilo, šta nije bilo. Ima, brate, pa ti biraj onda i... Koliko, 10 minuta, 20, 50, ono razmi, ono što znamo na pički matram, ko zna ko. Pa i na ovoj seriji, ovaj, kako se zove, Jupiter's Legacy, 10 miliona po epizodi. Čekaj, mi ni ne znamo u stvari u... Koja serija? Jupiter's Legacy, neka nova serija koja izlazi na Netflixu. Nisam gledao to. Tek će izlazi... izaći, recimo, iduće godine. Ove bi, se... ja mislim da bi trebalo ove. U stvari ove, ali ne, u principu iduće godine. Ali sad zbog ove korone, zbog korone, ko zna. Zato što ja sam sad ono pogledao serija, ono, masu, pošto sam ono, kod kuće, odmaram. I onda... Šta je dobro, reci mi šta je dobro, šta te nas sviđa. Ja sam gledao, to su gledali verovatno, ono, to su starije, gledao sam Narkosa. Da, da, odlično. Ja volim te priče koje su ono... Realne priče, da, da. Znaš. Inače, film volim realan. Ne volim ono naučno-fantastične filmove i to. Volim neke priče realne, životne. A tako, to su da, ono, gledao sam Narkosa, gledao sam ovog El Chapa. Mhm. Nisam gledao. To su ono, mislim, autobiografske priče. Da, da, da. I sad sam počeo da gledam tu neku seriju La Casa de Papel. E, čuo se da odlično. Čuli smo, da, nismo krenuli. Ja da gledamo još nismo. A ne može... Znaš šta, ono, stvarno je napisan scenarij. Odlično, jel. Ono, imao čovek ideju koju je pisao i to. Mada, opet ja, pošto volim realne stvari, ima nekih stvari koje jednostavno mislim da su... Okej, okay, lepo je to smišljeno, u teoriji napisano i to se tako... desilo, odvilo u seriji, ali mislim da u realnom životu su, ono, granice su... Malo su granice pomerene. Nemoguće se granice da se desi. Da. Ali napisao, stvarno čovek koji je pisao scenariju imao ono ideju super. E, to je baš malo treba pogledati. Evo sad, pogledao sam, sad sam na polovini druge sezone. Ima četiri, stvari ima pet, ali ovo, ja gledam na Netflixu, ima trenutno četiri, da. Jesi gledao ovaj seriju Južni vjetar? Jesam. Ovaj, to nekako je na taj neki moderni način snimljeno. Pa jeste, žanr je sličan ranama. Dobro, mislim, i žanr je ono, da kažem. Tako, koji su tvoji dojmovi ovaj, oko serije? Da li? Pa znaš šta, to je ovaj, isto priča koja je realna. Ono, serija, dobra je serija. I napravljena je ono na osnovu neke stvari koje se inače dešavaju. Da, da. Mi ne znamo to, mislim, ono, ljudi ne obraćaju pažnju i ne interesuju šta se dešava. Šta radi policija, da, su zaokupljeni svojim problemima, da, ali život. Jasno, tako, svako ima svojih problema, tako. Ono, i bori se za, ono, za svoju, ono, familiju, znaš, da... I ne obraćaš pažnju šta se dešava, ali to, ono, ta serija je napravljena i prikazuje ti kako funkcioniše sistem, ne znam, i policijski, i sudski, pa, mislim, ne znam, i korupcija, kaže, i... Naš svi kao, nije to je film, to je serija, ovo, ali ipak tih stvari ima i ovdje su, razumiješ, znači nego gdje mora doći. Nije neko izmislio. Tako je, pa nije to niko... Sad kao to se ne dešava, ja ću da snimim. Tako je, da, da. Znači, to su ono neke stvari koje su... bazirane na nekim događajima, činjenicama. Kao, ne znam, gledao sam primjer ove serije Narcos i El Chapo. Da, to je sve bazirano. To je sve bazirano na činjenicama i na istinitim događajima. Evo događajima. Primjer, recimo, Jules Verne je ovaj, kad je pisao. On je, ovaj, u principu, on je ovaj, proučavao nove tehnologije koje su se tad dešavale i bazirao je svoje priče na ono što je istražio. Znači, nije mu to palo na pamet iz čista mira. Da. On je možda upotrijebio neku fikciju i maštu, maštu svoju, da, ali bazirano na činjenicama i na pravim stvarima koje su se dešavale. Ali interesantno mi recimo Rane i Južni vetar. Slična tematika, ali ono, mene se čini da su Južni vetar onako hollywoodiziran, da. A Rane su ipak drugačije snimljene, malo više to ima realnosti u sebi. Tako je. Mnogo realnije kad gledaš. Pa, šta, ja gledam sa tim momcima, fuck. A Južni veter je baš onako skroz je snimljeno Hollywood i... Pa znaš šta, ja inače gledam sad dosta tih naših novih serija u zadnjih par godina. Sve su, što ima kažeš, ta neki, ima ta doza Hollywooda. Da. To je interesantno ljudima da se ono, taj stil
taj stil da si igraju filma, malo sa da, tim, ajde malo ja da si igram sa tim. Dobro, pa, ne, ali dobro, u suštini, kako to zove? Ne, ne, kaži me ništa loše, ne, to je samo bilo, to dobro, kaži me loše, za lepo toga. Ta serija je super napravljena. I, ovaj, kako se zove, ima ova serija isto Ubice mog oca. Da, da. Koji je isto ono meni... Je isto holodizirano, da, pa to je ja isto. Kao da gledam CSI, službenik isto. CSI, Miami Ot. I kuli da ima toga u ovom žanru. Ali to je sve dobro napravljeno. Pa tu sam u zadnjoj epizodi ono imao, ono, za priču, za te CSI-ove, ono, di sam dobio, a dobro da, ne, da se ne ponavljam, pa ćemo poslije misije ću ti ispričati. Ali dobro je da sam, taj novi žanr malo da ima tog thrillera, da izađe sa neki horror nešto malo, kod nas se ne igraju dovoljno sa tim žanrovima, ja mislim. Šta kažeš, izvini? Kod nas se ne igraju dovoljno sa žanrovima. Pa ne, pa recimo horora, ono, jako su rijetki horori. Da. Kod nas imaš ono komediju, imaš crnohumorni film. Da, da, i neko teško i nešto da, teško. Za ono sećaš mene. Tešku dramu i teška da, akcija. Meni je drago da se neki presjek desio u zadnje vrijeme, di su jednostavno rekli da one teške teme, ajde ih malo ovaj, bacimo na stranu. Znaš šta, meni se to svidjelo, izvini, kod, recimo Srđan je napravio taj neki... Flip, prvi recimo film njegov, da. Anđeli, koji se pojavio ono, naj, ono, u zlo doba, kad je krenulo ono, on je sniman dok je još bilo ovaj, stara država i sve to i pre rata, a pojavio se baš to kad je... E, pa onda je uradio, dobro, onda je uradio posle ova dva filma koji su ono... Da, Rane. Rane, Lepa sela Rane. Onda je uradio Anđele 2. Da. I onda su ljudi ono počeli da, ne znam, komentarišu kako je to, ne znam, ono, neki film... ovaj stil hollywoodski, znaš, nešto limunada. Kažem, on je uradio čovjek pravu stvar. Znači, on je napravio primjer, taj film Anđeli 2. To je film gde je ono, pušten u isto je period kad si ti u problemima, razmišljaš o hiljadu stvari, o životu, kako ćeš da preguraš. Jeste. I onda odeš u bioskop, pogledaš taj film, i izađeš nasmejan, brate. Pa, da, da. Smejao si se dva sata, izašao si, vratio se kući, bar si ono te neke svoje brige i muke ostavio, stavio u stranu, znaš. I pa to je, jest, raspoložio vidi, pa te. Pa to je, znaš kako je, ono, recimo, to smo već pričali, ovaj, da, ono, kad svi ljudi koji dođu sa svojih poslova gledaju filmove, svi gledaju filmove, serije, najbitniji ljudi, oni možda koji spašavaju živote, dođu i gledaju film i da se jednostavno oslobodi od svoje realnosti, uđe u film. Jasno. Tako da ove, zato meni i smeta taj jedan period kad se takve ono filmove su snimali serije koje te uvede u još u veću... Još veći problem. Da. Znači, ja volim da snimam. Koji režiser, ja volim da snimam ili voleo sam te mračne filme, mračne teme. Da, to moram reći. Žutimo, kako ide vreme, ja se sve više i više interesujem za lakše teme. I to je okej, pazi, treba imati film koji ti, ono, ili seriju, ili što god, koji ti malo, ono, udarite, malo realno, zna. Da, ali jebi ga, nekad, brate, stvarno hoćeš malo da pobegneš, znači, malo da i da pobegneš, brato. I nema ništa, ja stvarno nemam problem sa tim, nikakav problem. Da, ali tebi, ja mislim da je to, ovaj, to, ja bi usporedio to sa, recimo, nekim slikarom. Kad, recimo, režija ili sad neki slikar dođe, ti u kojoj si fazi života, kako se osjećaš, ti izbacuješ iz sebe. Tako da mene iz druge strane čudi da su ljudi izbacivali ono sve negativno iz sebe i tako. Malo su, znači, sad bi mogli reći da su ljudi malo živnuli i da izbacuju malo veselije teme, malo veselije. I perspektiv taj kao hollywoodski, kao glamur ili nešto, ali u principu... Malo to je nerealno, ali to je treba nema, da bude, treba ali se to. Zna zašto se ima. Zato ti bježeš iz realnosti, bježeš u neku fikciju da bi jednostavno se stopio s nečim drugim u životu, da ti malo lakše... Jasne, ti... ta dva sata što si ti rekao, tako, malo... Jasno, da. Ja sam recimo sada, ovaj, zadnjih dva mjeseca, u početku kad je krenula ova priča i to, ne znam, izolacije... Čuda, u što ja ne verujem, ja sam se bazirao neke komedije. Jel da? Posebno sa suprugom, ona malo je sklona doživljavanju toga, malo onako s neke panične svoje strane. Dobro, naš, ne jebi ga. I onda sam ja ono odlučio da mi sednemo i da pogledamo dnevno dva neka opuštajuća filma. Pa, to te i vrati nekako, ja mislim da... Malo šetnica, znaš, ono, vazduh, to, pogledam neki film.
E, sad kako ovo popušta, onda sam počeo gledam ove teže malo teme. A vidiš, ja sam to krenuo, rekao, jeba ti sad vremena, i onda ću krenem malo te kao naš, neki filme koje sam još nisam stigao da odgledam, onaki, kao dobre, znaš, sad ono sve jednako što neka težina, što kaže, neko, daj zajebi, brate, ovako nema nigdje ništa, daj da je malo bacim neku komedijicu, neku da, malo fantaziju, da, ono opustiš, Lord of the Rings, ono, nema pojma. Koja je tvoja komedija, neka najdraža komedija koju bi mogao, ovaj, izbaciti sada ovako, da kaže, evo mi najbolje, opustiš, najsmiješnije, tako. Da. Pa znaš šta, meni ono, evo odmah mi je pala na pamet, ima dosta dobrih tih filmova, ali jedna od dražih mojih komedija je nešto u vezi Meri. Znači, to je meni ono, pa, znači, da. Ono, ceo film mi je ono smejanje, znači svaka scena sljedeća mi je ono smejanje, nekad ono... Pa... Recimo, evo, pa ti si, u principu, ti si glumio u komediji, u Parade, u principu, komedija. S jedne strane komedije. Malo tragi komedija. Pa dobro, to ne, je ali isto onako neka... Ima komični. E pa to opet se vraćamo da je to, da li je crni humor, da li... Ali naši, komedija. Rode su, rode su naši, onako. Naši, mislim, dole, mi smo skloni tom crnom humoru. Dobro, tako, i da. I ti, ono, imaš tu ozbiljan film koji ti, ono... Jeste. Ima neke, ono, smešne, ono... Smešne situacije. Da. Meni je ono jedan primjer. Primjer, sad vraćam se na rane. Film je ono ozbiljan i težak, ali opet imaš ti no, ima ti, scenu. Ima puno, ne da, to i je recimo, se, meni u tom filmu gde se ono, meni pravi presek od tog crnog humora je scena kad se Miki ubije. Tu već onda postaje ozbiljnost. A to je teški crni humor, baš on najteži ono, crni humor. Mislim, ta scena je smešna, on je čovjek tražio, neki pištolj je pao, slomio šolju, ono, priča sam sa sobom, šolja s 50 maraka, i ono na kraju kaže, ma ne vredi, druže, ovo, bam, i onda te ono preseče, jebote. Pa, vidiš da je to... koja je tvoja naj, recimo sad, iz današnje perspektive, ovaj, koja je tvoja nekako najdraža scena u tom filmu? Pazi, jel su imaju... Znaš šta, možda mi je jedna ono najdraža scena, zadnja ona scena. Uh-huh. Gde smo nas dvojica i gde dolazi do tog... Ovaj... Dobro, ono je baš dublje sve ulazi. A kad ste snimali, pri kraju ili... Zadnju scenu smo baš snimali, ja mislim, ono, na kraju. Jel tako? Kako to je išlo hronološki, bukvalno od početka, pošto smo morali, imali smo, ovaj, kako se zove, mi smo u početku pustili kostu. Jes, ono, znam, vi ste mladi. I onda smo morali da pratimo to. Da, to je super. Scenarijski da pratimo sve od početka do kraja. Ja volim tako kad može se snimiti, iskreno. Znaš šta, ja kao filmmaker volim da se tako snima. Ljudi vole da, mislim, ima tu dobrih stvari u tome. Ljudi vole, glumci vole da improvizuju. E, to sam te tio... E, bravo, sad si me podsjetio na moje pitanje. Da li si imao improvizacije na tom filmu? E, to pa, baš ja mi... Ja u suštini ih nisam imao. Jer ja sam, ono, da kažem, što tiče tog odnosa sa rediteljem, ja volim da njega pustim da mi on pomogne u tome i da uradim ono što je on zamislio. Da, na zbog čega te to pitam? Zato je meni toliko, kad sad vratim film, toliko je prirodno izgledalo da je moje neko mišljenje bilo da je to bilo dosta improvizacije neke. Znaš što mislim? Da kao da čovjek da od sebe da iznese... Ovaj... Veliki režiseri, to sam primetio da stvarno je tu Srđana je ono da kad gledaš film o tako nekog režisera misliš jebote pa ovo su, ili Tarantino, ono prvi neki filmove, petperačke priče, to ti, mi smo svi mislili pa ovo su svi improvizirali, a onda posto čuješ da niko nije improvizirao pa, ništa, sve je bilo ja bi rekao, kako je, ono... Ima tu bilo improvizacija da ne znam, od strane drugih nekih glumaca, nešto su njemu predložili, znaš, nešto on promenio, ali ja u suštini... Primer, on je čovjek pisao i scenariju i režirao film. Da. Znači, on je to zamislio kako je zamislio, tu ne treba dirati ništa. Mislim, treba možda dati neki predlog, ali to je najbolje će ispasti kako on zamislio. Ne, mislim, ja kao sad mišljenje, spane, ja sam, nego meni je stvarno ovaj, taj film i to sve, i tvoja uloga, i ostale uloge su fascinantne kako je to ispalo. Ne, povijem, ovaj... Mislim, to će se pokazati, ja ti kažem, za moje mišljenje za 10-20 godina sad unapred će, ovaj, još će uvijek biti to neko obilježje nekog vremena i to će ostati ovaj,
Dobro, dobro, to će... Razumiješ? U narednih 10 bit će već istorije. Ne, ne, ali to, mislim, ali tako da, je bilo. Pa Milošević, to će biti istorija to. Čekaj, ali ne, ja bih se poredio... Ne, sad sam je bombarder. Kad gledaš onog bombardera, pa, to je istorije i rane su da je istorije. Pa, gleda ovo, to je, ja bih rekao sad... Možda, dobro, ne sad, ali, ali bih se ovako izrazio da... Recimo, rane su po meni ko kum. U Hollywoodu, ko film kum, tako je rane su ispale... U našoj kinematografiji. U našoj kinematografiji, da. Tako, ja mislim... Ja stavio više ili... paratonce kao kuma, a rane kao... Ne, ne, dobro, ja sad, ne, ok. Ja kako se... ok, napravo... Ne, ne, su rane Scarface neki. Pa, ne, dobro, bravo. To vidiš, zato sam ja... Bravo, bravo, da. Sa kažem, ovo mi smo Scarface, ne, ali... nema Scarface, ali ima rane. Dobro, ali ne, razumiješ, ono, treš da ostaje tu, to je to, to je to. To se, a recimo, po meni neće više 10, ne može se više 10. To sam počeo da pričam, ne znam da sam završio tu priču na početku, kad smo počeli našu konverzaciju, to sam tada pročitao u novinama i mi smo išli po festivalima raznim, tada, sa filmom. I to je bilo neke jesen 98. Zove mene komšinica, kaže, e, pa... Imam ovdje novine, neke ste nagrade vi dobili. Kakve nagrade, nemam pojma. A Dule je bio kod mene tada baš. Provodili smo mi dosta vremena. Mislim, se družili posle toga. Da, družili smo se, da. Ono, baš smo bili dobri drugari. Ja danas sam ono, u kontaktu sa njegovom majkom i ocem i sa njegovom familijom. I čak su neki njegovi drugari koje sam tada upoznao, ono... Još uvek moji drugari i bit će naravno dobri, ono, jedni od boljih drugara. I ona je meni donela te novine. Čitam tekst. Film je bio u Stockholmu na festivalu. 250 filmova. Ne znam, neki čuveni režiser je dodelio nagradu za režiju. Srđan je dobio nagradu za režiju. Nas dvojica smo dobili tu nagradu, podelili smo nagradu za, za najbolju glavnu mušku ulogu. Pa to tako, da, i, a da, to, to, i to, da, ja se slažem s tim u potpunosti, znači... I mislim, nisam, nisam uopšte ni znao da je film išao na, na taj festival. I tad sam pročitao da je taj festival... to, jak je festival sa tradicijom, mislim da je International Stockholm. Jesi, da, kako ne. Uvek ima ono veliki broj filmova, učestvuje. To je festival na kom su jedino Srđan Dragojević i Quentin Tarantino dobili dva bravo puta nagradu za režiju. Wow. Bravo, znači... Srđan je dobio sa Lepim selima i Ranama, a Tarantino je dobio verovatno sa... Petroški priča i verovatno Uličnim psi. Da, ne znam. Srđana, ko režisera, što je mene uvek fasciniralo u dva filma, to je ta dva, Lepa sela i Rana drugima, nisam to video. Ali u ta dva, neverovatan taj tempo, što si ti malo rekao pre, ne znam sad, kad smo pričali između to komedije i tragedije. Ja to stvarno, ono, mislim, volim filma, bavim se time i režijom. Nigde nisam video kao u ta dva filma takav tempo komedije i tragedije, da te to toliko ispuca kao da se sve... Mislim, ima to, ali redko si viđao tako nešto. Stvarno, to je tako čovjek pogodio da ono, svaka čast, da to bilo nekom drugom, engleskom jeziku, jebi ga, ne nas sad nekom tamo, razumeš, našem, niko nas ne zna, to bi, ono, bilo u ostalom istoriji. To su, kako se zove, problem je što su te naše neke lokalne stvari neshvatljive. Jeste. Tako. Ali isto problem. Tako, iz naše perspektive, ti pogledaš neki hollywoodski film i, ovaj, i on je super film, dobar je, sviđa ti se, ludilo mozga i sve, ali onda ti pogledaš neki film, domaći film, ali ti se prepoznaš u tome. Ja se ne mogu prepoznat u Supermanu ili u Batmanu. Ima ti tvoja kultura. Tako je, primjer, tako da uvijek mene uči na to. Pričamo sada o tim komedijama nekim, ima dobrih komedija, ovih hollywoodskih naravno. Ali to su meni sve to nekako površno. Pa to je to, sterilno, kako mi... Ko što je na setu. Ko na setu, tako i ispada. Jel, primjer, ti ono kad pogledaš, primjer, maratonce, ono... Znači, ja sam ga skoro gledao ponovo, po ne znam, ono, stoti put, i smešan mi je, i to, znači, to...
to ne može da se shvati. Ne može. Maratonci su možda čak... Ne znam, balkanski špijun. No. Balkanski špijun, da, o. Znači, to je da. Ono isto težak film, čoveče, ono... Pazi, to je film ispred svog vremena. Tu imaš tu dozu, tog humora. E, tu ima toga, isto toga, znači, to je odlično to određeno. Ali to ne može da se shvati negdje. Ne, ali to je ono, film ispred svog vremena, u stvari. Znači, to je ispred svog vremena, to je... Vjerovatne priče, ono, koje možemo da shvatimo, samo mi da. Dole suštinu neku... Samo mi dole sa tih prostora. Dobro, ima primjera, tu baš mi Lazo mi je pričao za primjer, ovaj... Imaju u Americi, imaju naravno svoje, oni svačaju svoje. Ima dobri filmovi, njihovi koji imaš... Najjača mi priča bila kad mi je pričao, mislim, Lazo mi je pričao to da za John Wayne-a. I sad ja se ne sjećam više, to neki western je bio. I neki lik jedan jedini put je ubio John Wayne-a u filmu. U svim filmovima jedan jedini ga kao ubio. Jedan put je poginuo. I navodno je neko sreo, neko ko je gledao film, razumiješ to glumca, sreo i prebio ga. I rekao je, ti si ubio John Wayne, to je naš heroj, to je ovo, kao sad ću vidjeti. Zamisliti koliko... Znači ima, vjerojatno ima i... Da, dobro, to je bilo pre 50 godina, vjerovatno. Dobro, ali naš, ali mi ne razumijemo taj... Naravno, oni imaju svoje. Imaju oni neke stvari koje ne možemo razumjeti. To je kulturološki, znaš. I onda polako kapiram ja i naš, recimo Dorse, ja Dorse obožavam. Ali ja sam Dorse totalno skapirao tek kad sam došao na ovaj kontinent. Okej, okay, kad si taj stil života doživio i tek sam ga onda i kad sam otišao dole i u Venice, razumiješ, tek sam onda totalno skapirao Dorse, ono, recimo. Ono, znaš, oni su odande došli i rekao, jebote, aha, to je to. Čitava priča, da, jedini film koji sam radio u Srbiji je ovaj povratak sa Laletom i sa Nikom. I ta cijela priča da... Ja nisam ono shvatio ljudi čemu pričaju, nikada tu terminologiju na našem nikad nisam čuo. Ništa, znaš. Švenk, nisam znao što znači. No. Nisam znao što znači. Da, to. Švenk, klapa, ti si koja može i klapa da bude, evo te, ako sedimo, klapa, šta pričaju ljudi, šta to znači. Ništa nisam znao, jebate. To mi je bilo najinteresantnije da učim sad ovaj, većina to... No, dobro, znaš, u suštini znaš sve to, ali što kažeš, nisi ono, čuo te termine nikad. Pa da, terminologija je drugačija. Ja sam na engleskom samo to ovaj, znao. Ovaj. I ona kao, pa ne znam, milion tih stvari, kažem ti, ovaj, do ono cut. Ono. A ja sam bio prvi asistent režije, znaš, i ona kao rekao, aha. A čekaj, kako vi kažete kato, pičko, da, kako mi kažemo kato? Stop. Pa stop, jel tako? Stop. To ti uvek na kraju ide stop, jel to ti je, ono, kad stop. Da. A vidio sam da, recimo, da li na snimanju još rana, nisam 100% siguran i to, ali da sad koriste dosta i engleske terminologije, to je nešto novo sada. Pa set. Da. Da, u principu set se upot... Da, sad se... Da, sve to više, se koristi da. Od... I, da. I recimo, kad udaraju klapu... Dobro, da, vidim... ne znam ovaj, da. Mislim, taj termin je ono... Kad se udara i klapa kod nas, vidim da se sad čitam dosta engleski. Pa znaš šta, verovatno zbog montaže, znaš, ono... Ko zna ko montira. Komontira i onda... Da. A u suštini da kažem, ono, engleski je kao službeni svuda, tako da ovi naši ako montiraju, znaju, a ne znaš ko će montirati. Da. A reci mi ovo, čekaj što sam treba da te pitam, sad nisam bio rekao da te saslušam. Uglavnom da je ono pitanje oko... Oko tvojih iskustva, nakon tvojih uloga i ljudi, kako te ovaj, doživljavaju poslije ovaj, tih tvojih ovaj, projekata koje si radio i kakva su tvoja iskustva sa publikom. Jel ti zovu Švabu dalje? Da. Pa uglavnom da, dosta ljudi. Da. Jel da? Mislim, ono, u početku nisam mogao da se naviknem. Jer me niko nije tako zvao, nikad, znaš. Kako je priča, koliko je to slova priča? Da, koliko to suludo je. Da, koliko je uzela maka. Ljudi tebe sad već gledaju ko Švabo, ti kono čovjek, kono nema veze, ono, Milanče. A od prilike, znaš, i onda vremenom se navikneš na te neke stvari. Da, koliko to baš uzelo našo. Pa znaš, kako je, imaš recimo, da kažem, ja sam, imao sam tu ulogu Švabe, imao sam dosta još nekih manjih uloga posle, ali recimo ti imaš dosta glumaca nekih koji imaju puno velikih uloga, ali i ostanu za publika pančenje. Se veže da. Za jednu. Da. Da je ostavio ono neki najveći trag je ostavio sa tom ulogom, ono ušao je ljudima ono u
znaš, pod kožu, već, pod kožu i to ti je to, ono, obeležite za, za, ja, verovatno da sam imao još pet nekih velikih uloga, osto bi... Ti vidiš Švaba. Da, da, to je to. Zove Kosta Švaba, da. To da. Se, ono, verovatno se to ne menje. Ali imaš koju, koju smiješnu anegdotu iz života, ne, ne, nešto da bi mogao reći kao interakciju između, između publike, te ljudi u stvarnom životu, nešto baš da ti ostalo ovaj, u, u memoriji onako smiješno, da je, da je dobra neka, neka pa, priča. Znaš šta, ovaj. Ima ih, ali trenutno ne mogu da se setim sada. Imaš anegdota milijardu. E se sete nešto interesantno? Bilo kog. Znaš šta, ima sete. Dosta stvari, ono... Evo, jedna stvar mi je ostala, ono, da kažem, opet se vraćamo na rane. Ima scena, kad sam ja, ono, imam scenu sa devojkom nekom, sam u krevetu i to. I sad to se snima, ono, ide jedno... Ne znam koliko sam puta taj kadar ponavljao, posebno kad ono se snima, ovaj, snimaju meni, ono, s leđa me snimaju i onda, ne znam, ono, Dule izlazi, baca neku kokošku, to je Srđan ponovio 50 brena, puta. Brena, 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 da, brena. Ali recimo, to, ono, to mi je ostalo, ono, urezano, mi se smešna scena, sad to traje i traje i Srđan viče iz Drešije. Znoj, znoj, stavite mu znoj kao način. A jedan od pomoćnika režije kaže, pa šta će mu znoj kao... Kaže, ti debeli, kad budeš jebo, vidjet ćeš. Dobro izdaj čovjek tu. Dobro je, dobro, odlično. Mislim, ima još dosta, ono, nego... To je ono jedna koja je interesantna i ostala mi je ono nezaboravna, kultna naša anegdota. To koliko glumica je gola, to ostaje za ovaj kultno. A čekaj, ali imaš ovaj ikad ono kao neki challenge, ono bi probao da, da glumiš na nekom drugom jeziku osim na našem? Bi glumao ovde recimo? Ili mora baš to totalno nemaš? Pa znaš, da, imao sam jednu, imao sam jedan casting. Baš kad sam bio u Srbiji, zaboravio sam, mislim da je 48 sati bio radni naziv taj, sam ja dobio. Uglavnom, tema je ono, trgovina decom, onako, da kažem, ono, škakljiva tema. I dosta, dosta teksta je bilo na engleskom. Aha. Dakle, ja sam otišao, bio sam na toj audiciji, međutim, samo sam otišao na tu audiciju i posle... Mesec dana sam ovaj, se spakovao i napustio Srbiju. Radni dom. Probao bi, ok, engleski nam je u suštini, da kažem, ono, svima nama najbliži, učili smo ga. Već školu, drugi jezik, ne neki način je bi ga dao. Možda, ne znam, ono, bio sam u Rusiji, pa eto, malo tog ruskog isto, ono, znam. Aha, i Rusiji si bio, da? Da. A znaš je ruski? Pa znam ga, mogu da komuniciram, da. Jel sam bio sam tamo, ukupno sam bio možda oko godinu dana, ali opet problem za učenje jezika je kontakt s našim ljudima. Jeste, uglavnom sam provodio vreme sa našim ljudima. Ok, da, imao da. Sam tamo kontakt i s, ono, svakodnevni i sa njima. Radili smo zajedno i ono, da kažem, naučio sam ga normalno za, za neku konverzaciju. Ovo, nije to ništa sad perfektno, ali dovoljno da se porazumeš. Pazi, dovoljno ti je da možeš da glumiš onog ono, lošeg Rusa u nekom filmu, je bi govorio. Da, kažeš pa reči i ono... Da, da, da. Ko... Ti i ja smo bili Rusi. Dobro, da kažem, taj jezik onako i dosta sličan našem. Jeste, možeš da, da, da pohvataš dosta nekih stvari i izraza naš. Jeste, a interesantno je to, u cari više ja preko tebe dobijam te informacije i... I da pogledam da ruska kinematografija je isto, isto se amerikanizovala dosta. Da, znači, ne dosta, nego ovaj, imaju i koprodukcije ovaj, i, i baš ono, baš je razlika. Ogromna ove. Ovaj. Ja, dajte da pogledamo one, one science fiction što sam mi rekao da... Ima dva dijela tog filma. Da, ako nisi gledao one Night Watch i Day Watch, mislim se tako zove, ne znam da se gledate ruski film. Nisam, ne. Jebote, jebu, kevo, to nisu ni tako mla, ono, stari su filmovi, ono, rane 2000-te. Ja mislim da se zove Night Watch i The Watch, to je, kao, nije trilogija, nego duologija.
E, pogledaj, ne znam da si ti gledao to. Jel? Nisam, ne, nisam. A ovo moderno ja od njega dobijam, ja ne bi ni znao. Nisam ovo, ali jako je, ne, ozbiljno, to je ozbiljno, recimo. Ima dosta naših glumaca igra produciji. Ali vidi ovo, recimo, druga stvar je CGI, recimo, koji tu nema više kod CGI-a, da li to neko radi u Los Angelesu ili radi, pa radi ono u Moskvi. Koji radi u Los Angelesu su u stvari njihove, pa ono, ne, mislim, samo, ono heads of departments. Da, nema više. A u Indiji se to radi više CGI, svijetu. CGI može neko raditi, ne znam u iz kojem... Iz Indije, iz Kine, iz da, negdje, iz kuća, i napraviti ono, biti vrhunski majstor toga. Ovaj. Tako da, većinom je CGI danas. Znamo dobro ovaj, da je to neka budućnost ovaj, filma. Čak ima već govora u ovim našim krugovima da bi se moglo desiti, ne daj Bože, to se svi boje, ja mislim, toga, da bi se moglo desiti da jednostavno se izgubi ovi naši poslovi i s druge strane kamere, da jednostavno to bude sve kompjuterizirano ovaj, i u tom CGI-u. Mislim, to je... Sad kad si to pomenuo, baš ja recimo ti si, ono, glumac je, ja bi ga bio profesionalni glumac. Ono, samo tvoje mišljenje o tome. Ja sam, dobio sam od drugarice neki link gdje je potpisana, znači neka ova, kako se zove, agency, ono, acting agency, je potpisala prvog CGI glumicu. Znači, prva CGI glumica je potpisala ugovor. Znači, potpuno CGI, znači, skroz je nacrtena, glas je CGI, skroz je CGI i ima potpisan ugovor, prvi. Evo, recimo, ja sam kod tebe kao od krivi mesa. Pa, znaš glumac, šta, znači, ja... Ono, da li je to budućnost ili what the fuck? Pa, znaš šta, ja ne znam u kom smeru ide sve ovo, generalno svet, da, ali tako. Ja sam čovjek koji se vezuje za realne stvari. Konkretno, najbanalnija stvar, vezujem se za filmove koji su bazirani i pisani na osnovu nekih realnih stvari i činjenica. Tako da, ono... Da li može kompjuter, da li može kompjuter da odigra Švabu, jebate? Pa znaš šta, verovatno može, kompjuter ono, jel, može odigra i bolje. A misliš? Znaš, pa, ali ja ne znam da li može emociju tu, jebate, pa, to je moja lična, to je stvarno, baš stvarno... Generalno imaš filmove koji su kompjuterizovani, koji gledaju perfektno. Izgledaju, jasno. Ja mislim da li može emociju tu da... Vidim, lepo je to, ja volim da pogledam takav film, ali... Generalno volim da gledam filmove koji su ono realni, filmovi iz priče iz života. Ali to je ono, problem da će se može dovesti do toga da ti neku realnost napraviš. CGI, pa to te pitam, da li može CGI da ja lično mislim da ne može. Da odigra ono Švabu u realnog tog ono, razumiješ? Ti... Može da odigra, jebi ga. Stvarno izvanredne stvari se događaju, evo imaš i onog Avatara koji je pola. Pa, recimo, konkretno. Da, Avatar je. Avatar. A sad ćemo vidjeti kad izađe drugi dio Avatara, vidjet ćemo koliko je od prvog dijela i drugi dio, koje su razlike. Da, koliko je napredovalo. Tu ćemo vidjeti koliko, tako je, tako je. Jebi ga, ne znam, otvaraju se neke jako interesantne pitanja. Ako stvarno CGI, ako je kompletni CGI, znači nemaš više ni ovaj... Razlika je što sad, što se prvi put desilo i koliko sam shvatio, bar ja, je da više nije da neki glumac ili glumica daje glas CGI, nego čak i glas, valjda, sam CGI. Ja, koliko sam shvatio, pazi. Ne znam, meni je to stvarno nepoznato. Ta, to je već ludilo jedno. Da, to ide već u... Meni, da li može mašina da ima emocije? Vidim, ja mislim, da, ali, lično mislim čekaj. Da ne može. Koliko sam ja... Ono, priča sa IT-evcima, da postoji artificial intelligence, ja mislim, da, ali nema emocija kod mašine. Nažalost, mislim da će uspjeti i to da se dovede do nekog savršenstva. Misliš, da. Pa nažalost. Da, moguće. Nego i druga stvar je naše ono, generacije. Da se vratimo samo primjer, 25 godina nazad, primjer, možda malo više, primjer, telefon mobilni. Ne znam, opet se vraćam na ove neke serije koje sam gledao i to... Da su tada mogli da ono registruju iz vazduha, da registruju poziv i da registruju lokaciju poziva pre 30 pa, kusur godina. Pa to smo mi pričali da, baš u jednoj epizodi. Mislim, ono, šta je danas moguće ako da, je to da. Bilo moguće pre uraditi pre 30 kusur godina? Pa ajmo ovako uzeti onda jednu paralelu između njemog filma i filma sa zvukom.
Znači, tu je se desilo... Glumaca i glumice izgubilo posao. Razumiješ? Koje su znači, bili pretty jasno. Face. E, pa to, to će se ponovo desiti. Samo slika, ono, da, za slikanje. Da. Tu će se ponovo desiti opet neka... Ve, žalosno je da, nažalost, da izgubit će ja, puno ljudi ono, posla. Ja nisam pristalica toga i ni, ono... Nisam ja. Ali vrijeme donosi svoje, naše. Mislim. Vrijeme donosi svoje. Da, je mi ga naš interesantno. Ali neki ljudi dalje pričaju dan danas da svaki dobar film, znači svaki ono film koji bi se ocenio koji je jebeno dobar film, bi ti trebao da ga gledaš sa ugašenim zvukom i da sve shvatiš radnju priče. Kažu, za svaki dobar film, da bi ti dalje trebao. Znači, tako treba da se snimi, da i kad ga ugaciš zvuk, a svi znamo pa, koliko je bitno. To je, reci koliko ono, zvuk ima ono ogromnu... Ogromnu! A ti bi trebao i dalje, znači, kažu, da ga ugaciš, da bude nem, i da ga pogledaš nemo, da i dalje shvasiš. Zato da, da vidiš nisam, emocije. Nisam to čuo i nisam razmišljao o tome. Ne, ali to... u principu... Ja pokušam zato nikoga da napravim u piću, ali sad zamišljam scene nekih filmova. Ne, a sad ću ti ja reći jedan primjer. Kako bi mi izgledale bez zvuka? Da. Sad ću ti ja reći jedan primjer, recimo, ako ne razumiješ neki film. Pošto smo radili ovaj... recimo, gledao sam filmove neke prvi put u svom životu na ProSiebenu preko satelita. Znači, pričali su njemački jezik. Znači, meni je bilo isto, da li ja čujem... Dobro, nije isto zvuka, dobiješ neku reakciju. Ali ako ti ne razumiješ, a gledaš film, a na kraju si razumio film, ali nisi razumio jezik. Znači, mogli bi poistovjetiti sa tim razumiješ. Ali opet imaš neki zvuk. Ne, naravno, zvuk je jako bitan. Imaš neke scene bez dijaloga gdje ti ono, ogromnu ulogu igra zvuk. Posebno u horror filmovima. Da, kako ne. Znači, zvuk kad su neke napete scene, ono bez zvuka... Pa pazi, imaš sve zvuk kao ono, kako se zove, soundtrack, zvuk kao specijalni zvučni efekti, zvuk kao sam dijalog, mislim, šta ti kažemo jedno drugome. Zvuk kao, naravno, ono, sad kad je pustio ovaj horror film. Neizvesnost neka, nakon ono... Ali kažem ti, kažem da trebaš da režiraš, da napraviš tako film, da bi kad bi isključio sve i sve te pa efekte... Pa ti si radio na jednom od takvih filmova, gdje je bio... Da, bez... A mi smo napravili dobro, a ovo je bio bez razgovora. Bez znači, razgovora, bez dijaloga, ali već si... Filmu, da. Već si otrgnuo jedan dio... Da, ovaj, to je bilo ludo, suludo. Jedan dio... Šta, zvuk bez... Ovaj film bez dijaloga. Da, bez dijaloga. Sve se čuje, znači, čuješ zvuk, ima zvuka, ali nema dijaloga. To je tipa dva sata. Dva i po sata. Ja sam glumio tom filmu. Da, neku sorry, oni su htjeli da bude Rus, ja sam ga napravio u Partizanovce, grobara. Znači, da. Ja sam gledao, bio sam na premijeri tog filma. Da, tako smo se mi upoznali. Tako smo se upoznali i bilo je ono... Ja sam cijelo vrijeme očekivao kad će neko progovoriti. Znači, prvo samo da nešto kaže, ono, haj, kao, a ništa, ono, ništa kaže, desi što ima. Da. Znači, nema, ja sam bio u iščekivanju, moj dojam je bio u iščekivanju, samo da neko nešto kaže. Znači, dobro na kraju kada umire, znači ništa, da kaže, goodbye, nešto. Znači, dva i po sata, nema ništa. Ali moguće, sve je moguće, znaš. Ti gledaš i... to je bilo interesantno, ono, izazov, znaš, kao filmmakeru i kao glumcu, ja sam bio tu prvi asistent. Režije i glumac. Bilo je izazova jebate, znaš, žešći. Naravno, ja mislim ta film je predug i to da je on napravio, te režisere napravio film na 80 i nešto dalje dugme, to bi bilo interesantno. On, pa nije, ali ako su ljudi gledali njemi film i shvatili su na svoj način, svako ima svoj osobni dojam filma, ali su razumili film s jedne strane. Kad gledaš fotografiju ili kad gledaš sliku, ovaj... Ti dobiješ neku emociju, razumiješ, znači, to je sve realno. A ti kao glumac, evo sada da te pitam još ovo i polako onda da te ostavimo na miru, pošto mi to ovako da je bilo super druženje. Kao glumac, emocije, baš to, koliko su ti važne emocije? Je li to ono najveće oružje kao glumca ili šta je tebi lično? Pa, znaš šta, emocije su bitne, ono, generalno u životu, ono, svakog čovjeka, ne. Jel, bez emocije ti je život prazan. Pa, ne bi robotski. Ni mogli, da. Tako i ovdje te ljude shvatam onako robotski, baš zato što su nekako pouzdali te svoje emocije. Pa, verovatno, ne znam šta, ono, da li je to zbog ovog, ne znam, hladnog vremena, jer su, ono, ljudi pa... hladni i to. Ali, generalno, mislim, ceo život je emocija neka. Jeste, znaš. Ma pa ja lično, kad režiram glumcima, ja dosta baziram na emociji moje.
moje ove instrukcije i priče. Jer ono nekako to mi je... Primjer, ono... kako se zove ti ono na filmu kad ono, ne znam, kad iznosiš neku ulogu, karakter neki u nekim scenama, moraš imaš neku dozu, da izraziš neku dozu emocije. Bar je ono, odglumit ćeš, ali će se videti neka, znaš, emocija. A bitno je doživeti emociju. Doživeti da je istinita i prava. Ja recimo, ja sam svojim glumcima uvijek pričao, jebi ga čak i ako sam ja napisao skript. A kamo neko drugi koji je pisao. Čak i ja, ako je napisano nekog da ti vidiš, jer u suštini svaki pravi dobar skript i ne bi trebao ti kažu koje emocije bi trebao bude taj karakter, nego bi ti kao glumac, jel da, trebao da nađeš, jel da, uvijek najbolji. Ali naravno ima puno i samo je nekad jebi ga uđeš u to i kao, a ti bi sad tako da bude. I ovaj, to da se izbaci bilo koja druga emocija iz priče osim ta glumčeva, koja god da je bila. Čak i ako je nekako napisano da ti misliš, ja, taj karakter bi tu trebao da se rasploče, ali ako tvoja ta emocija tada, u tom momentu, druga, ali je prava, iskrena, kogod da je, da li je to ljutnja, čak i da je sreće nešto, ali da je iskrena, ja da ide sa tim. Kad nešto, znaš, kad da. Čitaš nešto, uh-huh. i konkretno neki, čitaš neki tekst, scenario, i onda u nekim scenama ja se ono, stavljam se u ono, stavljam se u tu situaciju u životu. Da, pa i pokušavam da dobijem tu neku emociju u tom trenutku, u nekom stvarno realnom da. Životu. Da. Evo jedno pitanje za tebe da postavim da. Ovako. Da recimo, ti iz perspektive režije, kad bi odabrao Milana za neku ulogu, koja bi to uloga bila? Pa svašta bi moglo da bude, ali znaš šta sam sad kad si mi to pitao, zato što sam na sekundu, nisam imao puno vremena, ali sam na sekundu pomislio, baš kad si mi rekao Danilo Bata Stojković i to njegovo ozbiljno, jebeno, ozbiljno da to bude neko koji jebate nešto... Da, na neki način jebate, ima nekog, da, ono, humora. Meni šta, tako, iskreno, tako ove muče. Ali kad nisam ni pomišljao o tome, nešto sam drugo... Međutim, kad si ti to rekao, jebate, meni dalje to stoji sad u glavi, sve vreme. To ti kažem. Mislim, nismo da znači, me pita sad ove, iz Vodara neba. Da. A ja sve vreme razmišljam, ako jebate, bi mogo da budeš novi Danilo Bata Stojković na neki... Ja mislim da bi mogo izvući ono, totalno neki takav karakter koji bi bio... Iz ozbiljnog bude užasno komičan, a užasno ozbiljan da, u isto vrijeme užasno komičan. A koliko ozbiljni, toliko komičniji, nešto što je, nikad šta, prije mislim, nije palo na pamet. Kako se zove, teško je to je teško, brate, da... A znaš, ja imam dobro, jedan... Je master, ne, jedan mislim, taj čovjek je jednostavno master, ono... To, master, ne, Jedi, glumar, dobro, ali, neponovljiv. Naravno, ali znaš. Opet svako donosi svoj karakter. Nešto svoje. Ne razumiješ tako da ove... A to je nešto, kad si ti to pomenuo, jednostavno sve vrijeme mi se to sad vrti u glavi. Ali gledaj, znaš šta meni je fascinantno, ono, znaš, gledaš čovjeka, gledaš što je isti taj lik, i gledam sve one likove koje on igra, to su sve neki drugačiji, ono, suprotno. Yes. A on je uvijek svoj. A on uvijek opet ima tu neku crtu, baš uvijek to. Uvijek je svoj. Znaš, yes. Ono, nije... Uvijek je imao da. To da vidiš ti da je to on. Da, pa da. A gledaš te likove koje on igra, ono, koji su... Ne možeš da ih povežeš da ih igra jedan čovjek isti. Jes. Ne znam, i Varljivo leto, i Špijuna, i Lakija... I da. Ovo, kako se zove, ko to tamo peva i... Balkanska pravila, pa znači, glumio i Slobu u suštini, na neki način, u ovome, u Crnom bombarderu, na neki način on je bio taj... Da, svašta je glumio čovjek i sve, ono kao, to je Bata, ali je i totalno što ono lepo. Neverovatno, da. Mislim, ono, neverovatno je to koliko kod nas u ex-Jugoslaviji ima vrhunskih glumaca. Jeste. S druge strane, ono, greota, što smo tako malo tržište. Ne malo tržište, jeste, to malo. Je to. Čak i bila bar ta Jugoslavija pa imala neko tržište, a sad je tek još malo. Pa kad pogledaš i generalno Jugoslavija stara, je mala, je mala za, da, ba, ono, prema, za toliko ljudi ono, da plasiraju. A tako je, kad gledaš, i ne samo u filmu, nego mislim da i u sportu. I u drugim nekim ovim nekim segmentima je, pa, života. Da, kako ne. I ali jednostavno, nemamo neke prilike, zato jesmo, ja mislim, zato jesmo svi negdje drugdje i pokušavamo se izraziti negdje drugdje izvan tih granica, jer jednostavno imamo talenta, ali nemamo prilika.
nema prilika. I financije te nisu ove na najboljem nivou. Ali da znaš ti pomenuo, stvarno nevjerovatno, to sam puno puta razmišljao o tom i pričao s nekim ljudima, koliko smo imali tih talentovnih glumaca, to nije normalno. Režisera nismo imali puno. Toliko sad, ne znam, ludačkih. Imali smo ono, ima kao evo neka ludila, razumeš? Ali nije bilo toliko, bilo je to par i Kusturica u početnim danima je bio stvarno sve to. Par režisera tu i tamo, ali glumac, to nije normalno. Ne, pa to je ali ono, nije normalno. To je rasadnik čovječe. Strašno. Da, ne, ja, ona, da, samo kad pogledam, da su mogli da bude klasu, NBA, svi bi bili u Hollywoodu. Ono, kad pogledam klasu da ima ono, primjer, pet muških ono, kandidata, šest, svi su vrhunski glumci. Sve. Ženski, isto, muški glumci su nevjerovatni naši. U glumce smo imali glumice par excellence, ono, stvarno jebate. I čak i toliko dobrih pisaca. Imali smo mi ono genija, jebi ga, par. I ovo je ostalo tu i tamo. Da. Ali ti glumci, piču, mate, no, jeste. I šta, evo, ti si još jedan mali pečen donao svemu u tome. Pa, mislim, da, ja sam... Pa, nije, vidi, sad ja si ti skroman, ali... Svi smo mi, ja sam skromaci, sam ali... Meni je to, ono, da kažem, neki način i bilo nametnuto. Da? Ne, nametnuto, ali ne, ali ostavio si neki svoj trag u povijesti ove filma. Ja kažem, ne volim da se ja hvalim, neko mi drugi hvale, pa ja volim da pohvalim, da vidi tebi. A do, mislim, hvala. A to su i činjenice. Pazi, to je istina, to tu nema... Mislim, ja opet volim da gledam neke stvari na osnovu činjenica. Činjenica je stvarno da, recimo, smo mi napravili ono neverovatne uloge. To ne može da se promeni. Jeste. Ali, ovaj, opet činjenica je da ja nisam razmišljao nikada da se bavim time. I opet, i nažalost, nisam ništa do sada još napravio nešto nastavio, veliko. Da. Ja sam imao sam uloga, ono, i ponosan sam na sve te uloge, neke manje, veće, koje sam igrao. Ali, ovaj, eto, možda bi volio da kad bi ono sad napravio još jednu veliku ulogu. Pa dobro, znaš, nikad naš ono, nikad ne reci, nikad dobro, nikad opet, ne... ono, gledam realno, ono, baviš se ono drugim stvarima, znaš, ono... Da, ovdje si, da život ono, ide dalje, da. Ide, da, ono, ide sve to, ono... Ali interesantno je to, evo te, koliko klinaca i klinki bi bio, ono, bi sad, evo i taj ta YouTube, i taj Facebook, i svi se zliju, koliko bi oni žele da budu zvezda, neko koji jeste i koji je naš napravio u suštini, pa za ono, da, pa meni neka druga priča životna bila, uopšte, to je tako da se desilo. Sve. Dobro, ja bih volio pohvaliti isto ulogu Pinkija, isto. Pa kako ne, pa ono, evo tu priču, prijatelji sve. I treći dečko je sa ovom, dobro, vas, ja bih ipak za to Pinki i Švaba, svakako, sva tri momka. Uglavnom je bila usmerena radnja i priča na nas dvojicu. Su, da, normalno, jeste, ovaj jeste. Momak Andrija, on je isto ono, fenomenalno radio ono, taj svoj posao, ulogu. Ovaj, a što spominjete pokojnog Duleta, ono, on je bio stvarno ono, vrhunski talenat. Da, i treba čak, to spomenuti. Ne, mislim, on je, kako se zove, čak je bio festival, to znam, ovaj, pre tog festivala u Stokholmu, 98. godine bio festival, ja mislim u Ukrajini ili u Rusiji, festival filmova pravoslavnih zemalja. Mm-hmm. On je dobio tamo ulogu, ja mislim, srebrnog viteza ili za glavnu mušku ulogu, da. A na Stokholmskom festivalu smo podelili nas dvojica tu kao nagradu za glavnu mušku ulogu. Interesantno, u Srbiji nismo dobili ni jednu. Dobro, jedinu. Dobro, ja iskreno ne znam kako idu tamo. Ništa niti... Ne znam, nemam pojma. Realno smo stvarno imali tada te godine najbolje uloge, ali ovaj, nismo dobili čak ni u one nagrade za debitante. Čak ni to, interesantno je. Ali ne znam kako to šta funkcioniše, to dobro, znaju neki naša, ljudi bolje. Moje razmišljanje, to uopće nije bitno. Znaš, će, sve ostaje, to će ostati tu. Naravno. I ovaj, da li neko, da li je to... politički ili bilo kako. Da, bilo kako. Znači, njegov mišljenje, ali zna se, kvaliteta ostaje uvijek i ostaje za svoje vremena. Nema, jasno, tako da, jasno. Tu ne. Ovaj, da ti se zahvalimo. E, da, ovaj, zahvaljujem se jako da puno. Ovaj, da te puno ne više izmasiramo. Stvarno smo prošli puno tema, izrešetali smo. Hvala ti puno na ovome, na druženju. Danas ćemo mi da nastavimo ovako i sad, i kad se ugasi kamera, da se družimo. Kad si već tu sa nama i da snimamo nešto, ono, nadamo se. No, pa, ali da, da nešto radimo, ljudi, no. Ja sam uvijek ono,
Šta vam kažem, hvala vam na pozivu. Ne, hvala tebi puno, hvala stvarno. Hvala na pozivu, eto, ovaj, malo smo se ispričali, mada mi ovako i ono, kako se zove, kad se ovaj, ugase kamere, mi imamo ovakve razgovore da, i teme. Jeste, samo se nastavlja. Ja bih još pomenuo samo evo da ovaj, pozdravit ćemo filmskog osvrtnika. Volio bih pozdraviti i da mu se zahvalimo na podršci. Da ne podržao naš kanal. Ja volim njegove recenzije. Tako, a možete ga pratiti na YouTube kanalu Filmski osvrtnik. Osvrtnik se zove. Tako postavit ćemo. I puno mu se zahvaljujemo. Evo. I stisnite onaj subscribe, jer stvarno imamo toliko malo tih subscribera. Da više nam pada depresija. Znači, ili nam pišete tamo u onim komentarima, ne valjate, da, više, odite nešto, da, nešto, ne, odite na Mars. Znači, da nešto drugo radite, ali molim vas, stisnite taj subscribe. Čak nema ni like, nego taj, da znamo da neko gleda. Ljudi, mi se trudimo i radimo ovaj, i treba vremena za to sve, molim vas, stisnite. Ili najbolje dostanemo i vas. Tako, evo, vidimo se, bye. Ćao se.